Dobar večer svima, posljednjeg sata ove nedelje, dana u kom se i Bog odmarao, ali mi se ne odmaramo, naravno. Mi se mnogo lepo živimo ovde. Evo nas sada u Krasnodaru, kozačkom kraju pravom, o kraju gde su se susreli zaporoški i donski kozaci, i proterali Turce. Turke. I kad ih pitate kako treba s Turcima, kozaci vam odmah kažu rezat. Da, to bi bilo ovako. Vidim se da se lažna strana sveta polagano raspada. Sve više i više žive u potpunoj izolaciji, jer samo moramo da se čuvamo tog prokletog repa krokodilskog koji nas može udariti onda kad smo u glavu već smrskali. Neki se procesi očigledno čine sporim, presporim, ako se uopšte priznaju, ali se ipak dešavaju. Svet dolazi polako na svoje, samo da preživi propast lažnog sveta. U ovom svetu vidimo da postoji svet iluzija koji se produkuje sa zapada, uglavnom preko slike, tona zvuka. Kao što reče Guy Debord, ko vlada slikom, vlada željom, ko vlada željom, vlada svetom. To je bilo izvučalo logično tada 50. godina kada je on to napisao i kao što vidimo ta tehnika još uvek se primenjuje. Samo je pitanje da li se može održati ta iluzija, ali možemo da kažemo da više ni to nije pitanje. Objektivni procesi se događaju u svetu, naročito kada se mrdnemo iz Srbije i pogledamo s neke druge tačke, vidimo da stvari polako dolaze na svoje. Neće više biti nikakvih vampira, atlantista, sličnih gmazova koje pokušavaju ovim svetom da vladaju. Sve su slabiji i slabiji. Jasno je odavde da se ne može više zaustaviti ono što je počelo. Sada će u Južnoj Africi na samitu biti 70 lidera, ali nijedan sa Zapada i Makronom nisu poslali poziv, tako da nema šta da traži na samitu BRICS-a, šta je on mislio, da će mu da on može nekome nešto da kaže, da njega neko uvažava. Ne uvažavaju ga ni svoji građani, osim što da njih šalje ogromne policijske snage. A kamo li da ga uvažavaju van Francuske? Još jedan od francuskih lažova. To je stvarno, da nema Holanđana, Englezi bi bili najgori narod. Da nema Engleza i Holanđana, verovatno bi Nemci bili najgori narod. A da ih nema sva tri, verovatno bi Francuzi bili najgori narod. Pa prosto ta smrdljiva nacija koja se u 17. veku susrela s ruskom kulturom, gde su se žene kupale, prale, vadile iz kedra mast kojom su se mazale, da bi lepo mirisale. Kaže jedan od njihovih putnika u to vreme, kaže, Bože, Bože, kaže, mi smo smišljali i parfeme, jel? Da, zaista, ovde ne samo da žene prekrasno izgledaju, nego su, kako da kažemo, prave amazonke, u dobrom smislu reči, u tom smislu da su nezavisne, pa ko voli, neki izvoli, jel? Vole ljubav, ne vole maltretiranje. Ali naravno, kao i svuda u svetu, pomalo se taj ženski mozak koji je uvrnut za 180 stepeni
naučio da koristi svoj položaj bolje nego što je to ikada bilo. Prosto lepota koja još uvek u očima muškaraca i hipnotiše ih, ne dozvoljava im da kažu ništa. U svakom slučaju, vratimo se ovoj istini i pravdi koja je navodno ni za koga ne postoji. Jel? I za sve one za koje ne postoji, oni su te izdajnici istine i pravde. To treba znati. Jer za istinu i pravdu se ne boriš zato što su one jače od laži, nego zato što imaju osobitu vrednost za sve nas. Lepo je doći u Rusiju, biti Srbin u Rusiji. Za nas imaju samo najlepše reči. Zaista, Rusi vole Srba. Danas mi je prišao čovjek koji nije znao odakle smo. I pitao da nisam možda Gruzin. Kad je čuo da smo Srbi, shvatio je da je, predstavio se kao vojni lekar sa fronta koji odmara u pozadini sada, i naravno zato što su Ukrajinci počeli mnogo lekara da gađaju. A nama, evo odavde, vidimo u ponosnom Krasnodaru, bivšem Jekaterinodaru, da je ceo narod spreman na odbranu. Svuda se može videti slovo podrške ruskoj armiji. Armija onoga naroda koji je predodređen svojom sudbinom za istinu i pravdu. Osjetilo se to još davno. I u vreme carstva, i u vreme knezova, i u vreme komunista. I sada, kada su preživjeli jednu Natašu Kandić na vlasti koja se zvala Boris Jeljcin. Da, možda Nataša Kandić nije takva pijanica, ali je sigurno tako zločinac kao Jeljcin, Berezovski i druge nekada bogataše. Možda nije najbolje da opišemo stanje u Rusiji kao fenomenalno. Svi su se bacili na rad, nezaposlenosti nema, svi zarađuju, i vojnici zarađuju, i svi. I sve se gradi, sve je u projektima ogromnim, pa se čovjek čudi koliko može solitera jedan grad da podnese. A svaki grad u kom budemo, taj grad je prepun novih velikih zgrada. Ovde nema malih zgrada ako nisu lične kućice. I to je ono što Rusi zovu dača. Da pravimo čisto razliku sa ovim tvrdim čujem u odnosu na našu daću, što je nešto sasvim drugo, jel? Malo ljudi zna koliko se ovde vodi računa o prirodi i tome. Recimo da je 49% Moskovskog centra i dalje pod zelenilom, iako soliteri iz tog zelenila prosto rastu. Prekrasno i prijatno je to videti. Pre neki dan smo bili u crkvi Arhangela Mihajla u našem kraju, u Moskvi. I za razliku od drugih crkava, ovde su došla braća sa Donjecka i se hranili nekog svog prijatelja. Te ljude je trebalo videti. Oni su videli da mi tu nismo stranci. Neko mi je prišao i pitao i sa kog smo fronta došli. Mi smo rekli da smo došli sa Balkanskog fronta. Onda su se oni uzbiljili, počeli da nas grle. I pozvali nas da prisustvujemo opelu njihovog poginulog prijatelja. Prijatelja, bez državnih počasti, bez nekakve pompe, pravo srpsko opelo, tako reći. Bila je onda sahrana, a onda su nas pitali još po nešto o Balkanu, odnosno o Srbiji. Pa možda, ako već vidimo da Lukašenko govori kako je pod stalnim pritiskom Vagnerovaca koje hoće da idu na zapad, na ekskurziju, kaže. Mogu bi jednu ekskurziju da pošalje kod nas, da se lišimo ovih naših izdajnika
da se lišimo onih koje sada ne možemo da oteramo. Ne sa vlasti, nego one koji kvare Srbiju iznutri, da to dobiju velike pare. Vlast kao vlast, vlast kao vlast, ali dobro je da negde bude vlast, a ne anarhija. Ili još bolje, haos. Anarhija je još uređeni oblik društva, makar se to nekome ne dopalo, ali haos je svakako ono što je bilo prvo, pa čak i u grčkoj mitologiji prvo je bio haos. Doći ovde, u ovaj kozački kraj, vidimo koliko je vlast u stvari mala, koliko zavisi od dobrih ljudi koji je podržavaju, mislim, određenu vlast, neku politiku vlasti. To je lepo videti kako ovde nema mnogo onih koji bi sabotirali rusku državu. Nažalost, ja sam imao prijatelje koji su, tako da kažemo, nemaju lepe reči za svoju sopstvenu zemlju. Ali i mi takvih imamo koji nemaju lepe reči za naše zemlje. Evo, ovih dana se navršila i, koliko je to, 18 godina od smrti Dragoša Kalajića, jednog od prvih koji je shvatio šta se zapravo dešava oko nas, u stanju poznog socijalizma, jel? Nam je to objavio. I danas je još uvek svež, kao što je bio onda, da razbija glave budalama koje misle da su sve atlantisti, da pažljivo razlikuje na zlo zapada u odnosu na ostatak sveta. Nisu svi ljudi na svetu atlantisti, inače ne bi bilo sukoba. Nisa čim. Monstruozno je šta nam se događa i čemu ne pridemo previše pažnje na zapadu. Recimo, pre desetak dana Kamala Harris je izjavila da će, ako se uloži u čistu energiju i elektromobile, iako se smanji broj stanovništva, oni preostali će disati čisti vazduh i bit će im bolje nego što je to sada. To je samo po sebi monstruozno, jel? Ili komentarisat ćemo to zajedno sa ovim. Jedan drugi stručnjak za energetsku politiku je predložio da možda bi bilo najpametnije da se, ne kaže on samo na zapadu, ali pretpostavimo da je tako, da bi bilo mnogo čistijeg vazduha kada bi manje bilo uključenih električnih aparata, automobila, i predlaže da se delovi godine pretvore u delove godine bez trošenja energije, jer izgleda ta energija koju mi trošimo da ona najviše zagreva planetu. Ne toliko možda svojim isparenjima, smradovima i otrovima, koliko tamo gde se nalazi da podiže na lokalnom terenu temperaturu. To vidimo po mnogim gradovima koji su užareni, posebno u Kaliforniji. Ovo je inače bila i San Francisco stručnjak koji je to odredio. Dakle, nalazimo se u potpunom, u trenutku kada se rešava ono što su čekale mnoge generacije. Da, ono, kako je to pisao Špengler, propast zapada, ali sa sasvim drugim, sa sasvim drugim pijetetom. Ne moraju da dođu Sloveni i Srbi na vlast u svetu, dovoljno da dođe grupa, tako reći, ceo svet, osim zapada, naroda koji se bore za slobodu, koji su taman toliko nebeski koliko smo i mi bili kada smo se borili za slobodu, pa evo, ispade da se nekako borimo i sada, šta god nam ko govorio. Prosto, izgleda da ćemo morati da krenemo u oslobađanje svog sobstvenog sveta, takozvanog srpskog sveta. Treba da predubijemo i one naše sunarodnike,
Srbe muslimanske veroispovesti. Jedni od takvih kao Goranci su možda najbolji Srbi, ovaj, koji su uvek bili na našoj strani i uvek se s nama borili. Slave slavu. Iako slave i neke islamske praznike, ali slave slavu. Pale sveće. Ovih dana sam saznao takođe da su nas u istoriji lagali o nekakvim, o nekakvoj Kijevskoj Rusi kao početku državnosti kod Slovena, jel? Sada smo shvatili da nije postojala samo Kijevska Rus, nego da je odavno postojala i Dunavska Rus i da je postojala Rusinska Rus. Nažalost, taj narod su pobili, očigledno uništivši ih, bilo Mađari, bilo drugi. Oni sebi daju zovu Rusinima i Rusinkama. Veoma su malo brojni. No, bilo kako bilo, vidimo da se sve odvija tako da su se neki isključivo vezali za to da jel, proizvodeći iluziju da istovremeno proizvode stvarnost. Mi smo u ranijim programima mnogo toga govorili na tu temu i o tim tehnikama koje se primenjuju. One su se sada svele na nekakve zaštitne tehnike držanja iluziji. Sada više nismo u iluziji mi koji smo pod njihovim napadom, nego su oni pod svojom sopstvenom iluzijom da nekuda idu i da nekoga pobeđuju. Oni više nikoga neće pobediti. Znači, ne samo što je Kamila, makar je zvali i Kamala, ima svoje monstruozne snove, potpuno bez svesti o tome gde živi i koji je moment. Vidimo da i drugi tamo neki govore o nekakvim pobedama. Ja bih samo voleo da vidim na koju će sad pobedu da idu. Izgleda je ta pobeda koja treba da ih uteši od poraza u Ukrajini, nažalost, naše Kosovo. I ne samo Kosovo, verovatno, dobar deo Balkana. Pošto kako se i odavde vidi ovde vide da su neki spremni da na Balkanu ponovo započnu ratove. Interesantna je izjava bivšeg 37. američkog predsednika Richarda Nixona, koji je kazao da ako situacija u Ukrajini ode iz kontrole, ako ne bude više pod kontrolom, da će Bosna za nju izgledati kao da obdanište, jel, u kome se deca malo svađaju tu. Oni bi tako nešto, oni još uvijek misle da mogu da svakoga posvađaju sa svakim, ta gospoda, Englezi, Amerikanci, tehničari, takozvani. Ali, vreme iluzija izgleda prošlo. 70 predsjednika će se skupiti u Južnoafričkoj republici, ali neće doći Macron koji nije dobio poziv da dođe. Azer se učlanjuje u BRICS takođe. Vidimo i malu Karen, koja je neki portparol američke vlade, koja govori da kako je to, nemoguće je to da vi napravite svoju valutu, pa šta ćemo mi da onda da radimo, to biće ozbiljnih posledica, kaže, za Južnoamerikance, jel? Da ćete da ih bombardujete, možda. Da neće da krenete u osvajanje Južne Amerike ponovo, pošto vidimo da su se i Centralna Amerika i Karibi i Južna Amerika već uveliko otrgli toj kontroli. Da će Brazilija i Argentina napraviti svoju valutu. Svet se menja. Ništa se tu više ne može učiniti. Treba da znamo da je to proces koji traje. Pa i ako rulja nema svest, kao što je obično nema, potpuno je jasno da je svima dodijalo taj stav da uvek imamo nekog gospodara koji dolazi sa zapada. Nažalost, i kod nas, kao i drugde, postoji još neki rajetinski mentalitet koji više liči na žensku pamet. Pamet onoga koja je potlačena, tako reći,
rob svom gospodaru. I tačno vidimo da kod tih ljudi postoji taj, kako da kažemo, to obrat u razmišljanju, u kome 2 i 2 nisu 4, nego su 22, pa su to dve dvojke. Jel? Kad ih saberemo i napistavimo zajedno. Kakva logika, jel? Ali ima ovde, i ne samo ovde u Rusiji, nego svuda ljudi koji razmišljaju i koji ne pristaju na tom. Vidimo da je čak i dubrovački poslanik Milan Rešetar pisao da nikada Dubrovnik nije govorio čakavskom ikavštinom, nego da je uvijek govorio sa hercegovačkom štokavicom. I to će moći da se čuje i mi ćemo biti ponovo jedan narod, makar iz tri vere. Samo prvo moramo neke delove tih naših naroda da osvestimo, recimo pseudonaciju zvanu Hrvatije. Ta pseudonacija se ponaša kao Balkanska Poljska, jel? Ona bi da ovde nešto rešava ili ne. A vidjet će Poljaci kako će proći, budu li pokušali da zauzmu zapadni deo Ukrajine. Neće im Rusi dati ni te četiri oblasti. Gde su ovi Poljaki naprosto treba zaustaviti. Kako ih je Čelčić zvao hijene Evrope, stvarno su smradovi, to je prosto nevjerovatno. S kakvom voljom i željom ratuju za svoje gospodare, kojim nikada neće dopustiti da budu ono što su. Sjećamo se da je Hitler predvideo da preživi 3 miliona Poljaka. Preživelo ih je više jer su ih, jer ih je Crvena armija spasla. Ali Hitler je nije predvideo da preživi jedan Ukrajinac. I evo vidimo da od te ideje ne odustaju, no i danas. Zaista je sramota što sa tim narodom rade. Ukrajinci nisu loš narod, dobri su ratnici. Oni također ljudi drže do svoje reči i obično ne lažu. Ali vrhuška laže. I vrhuška radi najgori posao. Ako negde treba intervenisati u svetu, to bi sve sile sveta trebale sada da intervenišu u toj Ukrajini, jer zaista oni imaju zlikovačku vlast. Skoro slično kao Amerikanci. Zato vidimo da je potpuni optimizam ovde u Rusiji. Oni znaju šta su, znaju koliki su i znaju da mogu. Mi smo nešto slično. I tek kad dođete u Rusiju, shvatite da ne važi Herakleitova priča da sve što postoji u malom, postoji u velikom i obratno. Prosto naprosto, u jednom trenutku ono što je veće ili pak ono što je mnogo manje supervenira, to jest menja se i menja karakter svog dejstva tokom takvih promjena. Mi upravo to doživljavamo. Baš kao što se ovde zbog velike sile i velikog naroda vidi beskrajan kvalitet u svemu. I u politici, i u umetnosti, i u sportu. Vidi se i kod nas neka razlika koja je, čini mi se, otuda je došla. Prosto, sada je to zahvatilo već svet. I neće biti da će se to zaustaviti. Zato bi smo mogli da kažemo veseli se srpski rode zbog slobode koja će doći, možda neki od nas to neće dočekati, ali ona će neumitno doći. Ovaj umorni, ali lepo, u lepom raspoloženju načina izveštaj o situaciji koju preživljavamo u celom svetu, tako reći. Jer ovo što se dešava ovde i u Ukrajini, bukvalno ceo svet drži pod kontrolom, napelo se sve i sada će nešto morati da pukne.
to što će da pukne, neće biti istok. Jel? Što reče Bregović, svinja sa 32 komada nepokretne imovine na Dedinju, ovaj, sa istoka kad se gleda više manje sve je zapad. Jel? On je negde svoj pogled ostavio tamo na istoku da bi gledao sebe ovako bogatog buržuja koji nikome ne pomaže. No dobro. Ovo. Tako da ostanite dobro raspoloženi. Svet misli na nas, naročito ovdašnji svet. Vidjet ćemo da ćemo se i mi proširiti i postati bolji. Još ako kod nas ostane bar neki broj Rusa, imat ćemo i bolju kulturu, uticat će na nas, na naše kvalitete. Malo nas ovako malo zapale posle ovih 30 godina smutnje u bivšoj zemlji, rascepanoj, iskidanoj među narodima koji su bili deo srpskog naroda, pa smo stvorili kao narod majka još neke narode, recimo Crnogorce, pa Makedonce, jel? I svi će se oni vratiti, ali ovog puta će se svi prezivati neći. Izvinjavam se što pijem vodu, ovde je malo vrućina. Nema više velikog brata. Veliki brat je bio poražen onog dana pre tačno 10 godina kada je Snowden uspeo da pobegne do Hong Konga prvo, pa onda otišao za Rusiju, jer mu je tamo jedino bila garantovana bezbednost i on je sad ovde. Tih dana je čovek naprosto dokazao da više ne moramo toliko da se koristimo Orwellovskim knjigama da bismo opisivali velikog brata, nego red po red, crtu po crtu, objasnio je kako veliki brat radi. E pa, veliki brate, došao ti je kraj.